Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. U ovom videu dajem vam ideju za jedan fantastičan, jako brz i ukusan ručak. Ja ovdje imam nešto pilećeg filea. Bitno je da ovako bude malo deblji, da možete malo da ih istanjite, da izlupate, barem ja tako volim, i da prepolovite na pola da možete da punite, odnosno da filujete ovo meso. Malo sam posolila, svako stavila u brašno, jaja i sada ću ovako da dodam unutra rendani sir. Naravno, ne mora ovo biti baš samo piletina, možete da bude i neko drugo meso. Ja sam sada pravila sa piletinom, ona je možda lakša u pogledu toga kada pečete da se brže ispeče, ali u svakom slučaju bude jako fino na ovaj način, vidjet ćete. Ja uvijek prelijem ovako sa jajima koji mi ostaju i sada zagrejte tiganj i smanjite na neku srednju temperaturu i pecite. I ako vam nisu baš onako jednake te šnicle kad ih spojite, nemojte se plašiti, uopšte neće se izlivati taj sir. Sve će se jako lijepo zapeći, ja vam baš zato sad ovako namjerno i pokazujem da vidite kada preokrećem, znači ništa se ne preliva, unutra ostaje sir, on će se rastopiti baš onako unutra u tom mesu, a sve će se ovako lijepo sjediniti i zaista je jako lako za pečenje. Pecite nekih 20 minuta, znači 10 sa jedne, 10 sa druge strane, i kada je gotovo, ja ću u drugi tiganj sipati pa možda nekih, ne znam, 70 ml paradajz soka, ako imate domaći, ili ne mora, može i ovaj kupovni. Malo ću ovako da potpečem i dodat ću malo rendanog sira. Ovo i ne morate, ja uvijek volim to tako kada se sir lijepo razlije, pa onda bude baš onako fantastičnog ukusa. Poklopila sam i ostavila da se on lijepo rastopi na mesu. To je možda nekih 2-3 minuta, odmah je gotovo i ja ću sada servirati. Ovaj sos je baš jako ukusan i eto, ne morate se nešto puno mučiti da pravite sos. Jedna onako brza varijanta, veoma ukusna. Ovdje sam ispekla malo pomfrita, možete i nešto od povrća. Meso je jako sočno, ja sam sada presekla da vidite, jako je sočno, mekano, ukusno. Moja svaka preporuka da isprobate, da napravite na ovaj način, da uživate sa svojim ukućanima ili sa gostima. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.